Zdravo ekipa i dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo napraviti jednu zanimljivu modnu reviju. Zar ako pogodiš u kojoj ruci je ljubičasta loptica, ti se oblačiš, a ja te ocjenjujem. Ako pronađeš žutu, bit će obrnuto. Ja se oblačim, a ti ocjenjuješ mene. Dogovoreno. Čekaj da ih promiješam. Naravno da želim izvući ljubičastu. I može... Biram ovu ruku. Ocjenjuje moj izgled. Dobro, Filipe, budi srećan. Ako budeš imao više od 20 poena, osvojit ćeš kutiju s krosanima. Odlično, idem se odmah obući. Dobar motiv da se potrudi. Međutim, nešto nisam otkrila Filipu. Dođite da vidite šta. Morat će se oblačiti sa maskicom na glavi. Moći će odabrati neke od ovih. Zar nisu preslatke? Ne mogu da vjerujem, a već sam se počeo preslačiti. Filipe, možeš slobodno ostaviti tu elegantnu košulju. Sigurna sam da ćeš sa maskom izvući nešto zanimljivije. Dobro, onda biram... ovo. Jednoroga! Ne mogu da vjerujem. Odličan izbor. Ovo je najgori dan u mom životu. Već si dobio jedan poen od mene. Zago, možeš li me odvesti do garderobera? Na ovu stranu. Filipe, srušio si krosane! I polako, idemo za Filipom. Samo nemoj udariti glavom u nešto. Sago, nadam se da smo došli do moga garderobera i da neću izaći iz kuće. Ne moraš se derati, Filipe, čujem te. Naravno, da smo došli, možeš početi s potragom. I da vidimo šta ću da vratim sa ove police. Evo, neka to bude nešto od ovog. E, pa to je odličan izbor. Evo, biram ovo. Trenerka koju sam ti kupila za rođendan i nikad je nisi obukao, reci zašto. Iskreno i ne sjećam se koja, sad je ne vidim, tako da je slobodno pridrži. Idemo dalje. Da vidimo šta ću odabrati odavde. Izgleda da ćeš odabrati 15 fingera. Pa zašto na njima nema ničega? Pao mi je na nogu. Nemam pojma, ovo je tvoj garderober. Zago, mogla si mi pomoći. Evo, biram ovo. Odlična majica, baš će ti se dobro uklopiti uz već je prešareno. Dobro, idemo dalje. Izvoli majicu i mislim da su moje papuče ili patike ovdje negdje. Mislim da si zapeo u kuticu s perikama. Nešto sam napipao. I evo. O ne. Biram ove. Dobro, Filipe, možeš progledati. Ej, pa to su moje pas papuče. Filipe, molim te, uzmi ovo svoje odijelo. Moram Filipu odabrati specijalni dodatak. Ma kakav specijalni dodatak, šta izmišljaš? To sigurno neće biti krosan koji kriješ u garderoberu, nego brada. Ma nemoj. Možeš je slobodno staviti na sebe. Smrdi. A biram i ovaj šešir. Na ovoj svjetlećoj tabli napisala sam Filip. A tu su i flomaster i jedva čekam da ga ocijenim. Baš me zanima koju će Filip prvu ocjenu dobiti. Može! Zago, mogla si mi bar skinuti ovu pertlu između da ne upadam. Filipe, da li su to nove papuče koje još nikad nisi obukao? Jesu i pogledaj na šta liči. Dođi ovamo da presječem tu gumu makazama. Evo, sad si slobodan. I napokon mogu skakati. Dobro, lakše, malo srušit ćeš mi sobu. A sad da konačno ocijenimo Filipov izgled. Moram priznati da me na nekoga podsjećaš sa tom bradom. Znam, na Chuck Norrisa. Ma nemoj. Filipe, mislim da će se ekipa složiti sa mnom, ovo je definitivno prešareno. Jedino što mi se sviđa jeste što su ti šešir, brada i ove simpatične papuče u istoj boji. Ali ono što mi se mnogo sviđa jesu detalji na hlačama. Tu imamo kokice, munje, milkshake, pa čak i trešnje. Trenerku samu po sebi bi ocijenila sa 10, ali pošto je sa ovom šarenom majicom, možda jedna šestica za cjelokupni izgled. Ma nemoj, odmah da si mi dala desetku. Filipe, nećemo se svađati. Imaš još jednu šansu. O, ne mogu da vjerujem. Mislim da je ovo sasvim dovoljna ocjena za tvoj izgled. Moram se više potruditi ako želim osvojiti krosane. Definitivno. Filipe, koju sad maskicu biraš? Moraš zažmiriti. Dobro, biram ovu. Flamingo si! Ova još gora.
Nadam se da ću ovog puta imati više sreće. Filipe, molim te, zarotiraj se, udarit ćeš u nas. Još malo desno. E pa baš si bezobrazna, pusti me na miru. Samo ti pomažem. I evo. I sve rušiš. I biram, biram. Šta je ovo? Najdeblji duks koji imaš. O, ne, ukuće baš vruće, izvoli. Mislim da ćeš prokuvati. I odavde ću uzeti. Zapravo neću odatle nego. Evo odavde ove papuče. Pa mislim da će ovo biti odlično. Idemo dalje. Nadam se da ćeš naći škrab škrab lopticu. I ne praviti ovoliku buku. Pa zašto mi ne pomogneš, vidiš da sve prevrćem. I dosta mi ovog, evo iščupat ću. Filipe. Zapravo neću, samo malo. Da vidim šta se ovdje sve nalazi. I dobro, dosta mi ove igre, biram ovo. Pojma, nemam šta si to odabrao. Kao modni dodatak odabrat ćemo ovaj šešir sa pompomsima. Ma nemoj, šta će tvoj šešir u mom garderoberu? Pojma, nemam. Kakav bezobrazluk? Mislim da će ovo biti najgora kombinacija do sad, ali vidjet ćemo. Filipe, možeš izaći. Izgledam kao neki debeli spitac. Pa to je odličan opis. Trenjaka mi se baš sviđa, da je malo manja čak nije ja nosila. Duk sam već nosila i znam da je jako udoban. O, izgleda ću dobiti odličnu ocjenu. Odlično mi je sve osim šešira. Pa on je tvoj. Definitivno mi se sve sviđa. Papuče Homer Simpson, lisna trenerka, svitac Duks i šešir sa pompomsima. Ako zaboravimo na ovaj šešir, mogu li dobiti desetku? Razmislit ću. Da nema šešira, dobio bi 10. Ovako si dobio 9. Nisam ni sumnjao da ću dobiti 9. Za tvoju pobjedu čak ću i svjetlucati. Mada još si daleko od kroasana. Baš ti hvala, mogu li sad dobiti neku masku koja će mi donijeti 10? Možda će ti mačka maska donijeti sreću. O, čisto sumnjam. Kako god. Idem odmjaukati do ormara. Posudila sam Filipove vuk papuče, a sad idemo ponovo do garderobera. Da vidimo da li će Filip imati više sreće sa ovom maskom. O, šta je ovo ovdje? Neke zanimljive papuče, zapravo ne smijem ti govoriti. Šta god da je ne želim. Ajde, izabrat ću sad jednu majicu. O, udarila sam u vrata. Zago, smiri se, to nek bude, mislim da je ovo majica, ako se ne varam. Nadam se da jest, uglavnom biram ovo šta god da, izvoli Zago. Odavde biram. O, konačno, nešto što mi se sviđa. Nadam se da ovo nisu čizme. Mislim da su papuče. I moram još trenirku. Ona bi trebala biti negdje ovdje. Bar znaš, djeti, šta stoji. I evo je. Ovaj put možda i ne bude tako loše. A pošto je sve žuto, biram i žuti specijalni dodatak. Baš me zanima na šta će Filip ličiti, a bilo mi je toliko dosadno da sam po svojoj tabli nacrtala puno srcu lenca. Ako Filip dobije ocjenu preko 5, osvojit će krasane! E pa, naravno da ću dobiti! Ovo je najbolja odjedna kombinacija do sad! Oj, ne izgleda tako loše! Ove papuče mi se toliko sviđaju, Filipe, možeš li izvući jednu nogu? Naravno da mogu. Ekipa, pogledajte kako izgledaju unutra, a sviđa mi se i pas astronaut. Također trenerka je žuta, majica ima neke narandžaste i žute detalje i imamo i žutu kacigu. I dobit ćeš... 10. Još jednu 9, previše mi je žute boje. Pa imam preko 20 poena i sa tom 9. Dobro Filipe, nemoj se radovati, imaš još jedan styling. Pa dobit ću još jednu 9 i dobit ću 2 kartona krosana. E pa to ćemo tek vidjeti. Filipe, zaboravio si masku. Filip je toliko žurio da se izuo pred vratima. Izvoli maskicu, ne možeš birati bez nje. Sve sam već dobro osmotrio, samo da ne zaboravim. E pa sad ću te malo krenuti da sve zaboraviš. E pa baš si bezobrazna. I kreni. O, sad opet ništa ne znam. Evo biram odavde. Ovo u trenirku. Da, to je inače majica dugih rukava. Dobro, idemo dalje. Bira majicu, da mi još treba i trenirka. Šta bi mogao dole odabrati?
Ovdje su negdje bile sve moje trenirke. Evo biram ovu. Filipe, to je šorts. Morat ćeš ga obući preko te trenerke jer je zima. Uredno sad. Moram naći neke papuče, čini mi se su bile ovdje negdje. I evo ih. Mislim da će ti se papuče svidjeti. Moram vam otkriti jednu tajnu. Pogledajte šta Filip krije u garderoberu. Kašikice za sladoled. Nevjerovatno. A od posebnih dodataka odabrat ću mu ove okice i ovu kravatu. A može i ova policijska kapa. Mislim da će ovo definitivno biti najgora kombinacija do sad. Ne smijem ni da gledam Filipa. Filipe, možeš slobodno izaći. Pa kako da izađem kad ništa ne vidim? Zaboravila sam da imaš okice. Dobro, možeš sjesti. Zago, ovo je užasno. Užasno izgleda šorts preko žute trenerke. Možeš li se malo odmrštiti? Pa kako da se odmrštim kad mi je ovo sve zalijepljeno preko obrva? Izgledaš najčudnije na svijetu. I ova kravata, možeš li molim te ustati? Naravno da mogu, sve za jednu desetku. Naravno da ćeš dobiti desetku. Ova majica zaslužuje desetku, ali bez kravate. Također. Pa ti si odabrala. Pa nisam znala da će biti sve ovako šareno i užasno. Također, šorc je super, ali bez trenerke. Svejedno mi, jer svakako imam dovoljno poena za krosane. Nisam sigurna jer si dobio minus 9. Ma nemoj, ali i dalje sigurno imam bar 20 poena za krosane. Sad ćemo da vidimo. 9 plus 9, 18 plus 6, 24, 25 minus 9. Možeš li požuriti? Ili to imaš 15 bodova? Ne mogu da vjerujem. Baš si bezobrazna jer si ti birao dodatke koji ne valjaju. Molim te, skinite oči, ne mogu te više tako gledati. Aha, šta ti je? Ne mogu vjerovati koliko je ovo presmiješno. Izgledamo kao likovi iz crtača. Eto ekipa, vidjeli ste kako smo se danas sjajno zabavili i kako nisam uspio osvojiti kroasane zbog zaginih podvala. Pa imaš i dalje kroasan koji si pronašao u garderoberu, da, koji si sakrio od mene. Si. Ako se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećih videa. Zdravo ekipa! Zago, ti ne vidiš ništa, jel tako? Filipe, šta si sad smislio?